Pa znaš šta, najinteresnije je za maloga unuka, jer idemo tu jašite konjiće, onda idemo gore gore da ima hotel ono, sa 10 strane, tamo ima domaće životinje, pa idemo gore te se on to voli da gleda, da dira, da mazi. Je li ima nešto što biste dodali na Zlatiboru, što vama nedostaje? Pa šta ja znam, da sad nema ništa. Da sad je sve ok, super. Pa imali smo prilike da iskusimo malo provoda i svega što nudite. Nismo tu predugo, tako da koliko smo mogli da iskoristimo, iskoristili smo. Je li ima nešto što nedostaje, a vi imate ideju šta biste dodali na Zlatibor? Pa mislim da nisam bila dovoljno dugo da mogu da kažem da li bi nešto mijenjala, pošto bi trebalo možda malo više da iskusim ponude, ali ovo što sam do sad vidjela, meni se sviđa. Pa dobro, sad malo manje, pošto smo sa njom, ali smo koristili ranije godine, tako da nam se sviđa to u suštini. To nam je ok, pogotovo u zimi kad padne sneg, pa vožnje sankama. Je li ima nešto što biste dodali? Pa ništa u suštini, to je to. Po meni zadovoljava sve potrebe. Pa možda malo sniga. Pa ovdje ima raznih aktivnosti, imamo da se sankamo, ima Avantura park, imamo ovaj centar i ne znam stvarno šta bi bilo tu najlepše. Jedino nije pao snijeg, što nam je jako žao, ali se nadamo da će pasti. Evo, kaži mi, je li ima nešto što bi ti dodala da bude još interesantnije za tebe? Pa ne znam, ne bi ništa.